večer svima. Sa velikim zadovoljstvom ja želim da vas pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu na otvaranje ovogodišnje izložbe slike grada 365. Završavajući prošlogodišnji konkurs, mi smo otvorili ovogodišnji. Pre nekog vremena žiri je zasedao i napravio izbor određenog broja fotografija, što sve možete pročitati ukoliko budete zainteresovani za odluku žirija, ali danas vama donosimo prikazane i prikaz onih koje smo odlučili da se pojave na izložbi, a sve ostale fotografije koje su otkupljene na konkursu Slike grada 365 trajno će biti sačuvane u digitalnoj kolekciji i štampanoj kolekciji Neknjižne građe Valjevske biblioteke. Ovogodišnji žiri koji su sačinjavali ljudi iz biblioteke, a pored mene to je Josip Bračanin i Đorđe Milinković, uz značajnu podršku Ivana Radenkovića, tehničke strane s obzirom da se radi jednom specifičnom medijumu. Tu su bili Slobodan Ćirić, novinar, i Borka Marković, novinarka iz Napreda. Zašto? Mi smo to i prošle godine objašnjavali. Radi se o otkupu fotografija, dokumentarne fotografije. Mi nismo želeli da pravimo konkurs umetničke fotografije, smatrajući da bismo time ponovili već neke druge stvari za koje su drugi pozvaniji od nas, zašto je biblioteka pozvana i šta mi pokušavamo da učinimo, to je da trajno sačuvamo u našim zbirkama i kolekcijama, upravo primenjujući pravila bibliotečke struke, tu takozvanu neknjižnu dokumentarnu građu koja svedoči o životu jedne sredine, jedne zajednice, ovaj put Valjeva, tako da se na ovim fotografijama nalaze raznorazni događaji, situacije, ljudi, prilike, kako smo to i želeli, a mi smo veoma zadovoljni kao organizatori iz prostog razloga što sam sad, evo, pomenula sam pre nekoliko minuta. Prošle godine je na konkursu učestvovala su tri fotografa, a ove godine smo imali negde oko desetak njih i čini nam se da ovaj konkurs negde dobija na svojoj vrednosti. Mi bismo želeli da je onih koji fotografiju vole i koji je primenjuju u svom svakodnevnom životu, da je više, jer mi to znamo da već postoji kao interesovanje i ljudi vole svoje fotografije da prikazuju na društvenim mrežama, ali ovo možda je prilika da se njihove beleške, digitalne fotobeleške, trajno budu sačuvane u biblioteci. Pored svake ove fotografije vi ćete videti ime, opis događaja, vidjet ćete ime autora, što smo mi svakako u obavezi i za šta smo dobili dozvolu autora. Fotografije su, kao što sam rekla, otkupljene, sve osim fotografija koje su potpisane sa Slobodan Ćirić, koji je zaista uvek spreman, pa i ove godine bio, da nam ustupi te i pokloni, u stvari, te fotografije i pravo da koristimo njegove fotografije iz više razloga, zato što su one možda za određene situacije imale najbolji prikaz događaja, a s druge strane dešavalo se da fotografi baš te događaje nisu nam poslali, nisu zabeležili i smatrali smo da je jako važno da i dalje koristimo te njegovu dobru volju i resurse njegovog fotoaparata ili već mobilnog telefona, šta čovek koristi. S druge strane, zašto je njihovo prisustvo u žiriju dragoceno? Kao bibliotekari i ljudi koji se bave radi neke sasvim druge poslove, često nismo u prilici, iako to želimo da pratimo i to činimo, da ispratimo sve događaje koje se u gradu zbivaju, a ko je pozvaniji osim novinara, da pogotovo iz ove redakcije, koji zaista prate sve događaje, bez obzira o kojim programima je reč, pa o tom osvrtu ja bih dala reč Ćiri da nešto kaže. Dobroveče, pozdravljam vas i ja. Veoma mi je drago što ste došli večeras ovde da pogledate deo naših napora da u jednoj maloj skromnoj izložbi u ovom fizičkom obliku, a delom, naravno, većim delom u digitalnom obliku predstavimo grad Valjevo u 2022. godini. Ja ću već nekoliko reći s aspekta profesije kojom se bavim. Nemam drugog načina da vam dočaram ovo što vidite ovde. Dakle, sa aspekta novinarske profesije, nama je veoma važno da istaknemo da je fotografija izuzetno značajan dokument. Fotografija je moćan dokument, ona je značajan i moćan oblik novinarskog izražavanja. Vi fotografijom možete ispričati priču bez jedne reči ili sa vrlo malo reči.
Zamislite kako bi izgledali današnji mediji da u njima nema fotografije. To bi zaista bilo katastrofalno. Evo, mi smo zato pokušali da vam predstavimo grad Valjevo u prošloj godini na jedan ovakav specifičan način. Ono što je bitno i što razlikuje ovu izložbu od ostalih, znate, navikli ste na izložbe fotografija koje imaju neku umetničku vrednost. Ovde je, što bi Milka Babović rekla, umjetnički dojam nije u prvom planu i kvalitet fotografije nije u prvom planu. Ovde je u prvom planu priča, dakle priča koju ta fotografija vam prenosi. Ono šta vidite da možete da steknete sliku o događaju koji se odigrao ili o nekoj pojavi koja je zanimljiva za grad Valjevo. Ja bih zbog toga i rekao da autori ovih fotografija nisu fotografi u onom klasičnom smislu kako mi to doživljavamo, nego fotoreporteri. Ljudi koji izveštavaju slikom, ljudi koji izveštavaju fotografiju. Možda oni nisu bili ni svesni da su to uradili u tom trenutku kada su fotografiju napravili, ali evo, ispalo je tako kako je ispalo, pa vi sad kad pogledate ove fotografije možete da vidite kako je živeo grad Valjevo u 2022. godini. Sigurno smo neke stvari propustili. Mnogo mi je žao što neki ljudi za koje znam da umeju da naprave fantastične dokumentarne fotografije nisu učestvovali na ovom konkursu. Neki od njih su i ovde večeras prisutni i ja bih zaista voleo da ih sledeće godine i narednih godina vidimo na nekom od ovih konkursa i da nam pošalju svoje fotografije. Siguran sam da bi ogroman broj tih fotografija se našao u ovom izboru, umesto mojih fotografija recimo, jer ja sam ih poklonio zato što sticajem okolnosti imao sam fotografije događaja koje drugi nisu u tom trenutku snimili, a nisu učestvovali na ovom konkursu. U svakom slučaju, mislim da imate priliku da evo pogledom ovako, a i putem računara u digitalnoj formi ispratite kako je živeo grad Valjevo u 2022. godini. Nadam se da će nam u narednim godinama biti bolje. Hvala vam. Još jedan dodatak kada su u pitanju fotografije, ovo što je Ćira rekao, šta je fotografija? Fotografija je i zakonski, a i van zakona, ima više nivoa tumačenja zašto je važna fotografija. Ona nije samo subjektivni stav njenog autora, ona je i umetničko delo, bez obzira da li vi smatramo da je to umetnik sa referencom, znači ona zakonski ima status umetničkog dela i zato se svaki autor fotografije može pozivati na svoja autorska prava. Ona je, imajući u vidu borbu koju vode autori svih umetničkih dela za autorska prava, najdalje se došlo sa rešavanjem statusa autora fotografija. A kada je u pitanju biblioteka, mi nismo, kad smo želi da pravimo priču o svojim kolekcijama, kojih je pre ove kolekcije zaista bilo jako malo i ono što je postojalo u našim fondovima, ja uvek ponavljam, mi nismo imali nikakva prava da njih eksploatišemo, niti da njih prezentujemo, imajući u vidu zakon koji je zaista vrlo rigorozan. Mi smo na ovaj način želeli da pokažemo našoj zajednici, Valjevu, fotografima, porodicama, ljudima koji učestvuju u događaju, da smo jako raspoloženi da sarađujemo sa svim udruženjima, pojedincima, umetnicima, da zajednički pričamo priču o našem Valjevu, da zajednički sačuvamo sve sećanje. Sećanja najbrže blede, sećanja ostaju dok žive oni koji se sećaju, ali fotografija je zaista pravi način da se generacije koje budu dolazile posle nas objektivno mogu osvrtati na sve ono i dati svoje tumačenje u ostalom. Veliki broj naučnih radova je napisan o fotografiji, zato kažem, nije samo to tako jednostavno, mi kažemo neko je sačinio neku fotografiju. Svedoci ste toga da se mnoge fotografije iz prošlosti koje kruže i društvenim mrežama i nalaze se u nekim zbirkama, danas tumače na različite načine i smatraju se jako dragocenim izvorima. Dajmo vrednost radu svih nas, dajmo vrednost ovom gradu, ostavimo za buduće generacije trajno sećanje svih koji su bili prisutni na nekim događajima. Eto, zato ova izložba i dugujemo vam još informaciju da će tokom tešerskih večeri postavka biti otvorena u popodnevnim satima uveče do 22 sata, a po završetku tešerskih večeri bit će otvorena neko duže vreme u periodu od 10 do 17 časova. Hvala vam što ste ovdje, izvolite pogledati izložbu.